spavali 17 sati taj dan. Ja sam, Darko, ja imam problema s anksioznošću. Anksiozna sam osoba. I jednostavno, ja sam se taj dan tresla od umora. Tu smo sjedili 17 sati. Nismo spavali. I tu je Milan postavio to pitanje. Janjuš je počeo da skače tuda. I on je meni u tom momentu, ja nisam ni slušala, nisam bila skoncentrisana, dosta puta znam biti izgašena. I sad u momentu nekom kad ste vas ove pričali, meni se mozak na moment izgasi, ne sluša, ne fokusiram se. Tad sam bila skroz izgašena, skroz premorena, Darko, izgasila sam se. I on meni u momentu govori, kako bi ti išla, šta bi... Ja govorim, sama, iskitreno. Tačno sam i odgovorila, sama... A da li si svesna da takvim odgovorom njemu produbljaš sumnju, a vidi ova ko će sama... Ama jesam, Darko, ali nisam imala tu namjeru. Nisam mislila tako baš sama da ja sjedem, upalim auto, Aspine, ja dolazim. Ne ide to tako. Prvo, ne znam ušto ću li se čuti s tim čovjekom kad izađem napolje. Ja ne vjerujem ni da ćemo se čuti. Niti će on imati moj broj telefona. Ali morat ćemo uspostaviti neki kontakt preko nekoga. Sad, da li će to biti neko moj, da li će biti odjetnik, naćemo neko rješenje, samo da ja izađem. Prvo, što ću napraviti kad izađem, reći ću i mami i sestri i svojima. Nemojte me sad ništa pitati, ni šta sam radila u realitiju, ni šta je radio on jedno 5 dana da dođem sebi. E onda kad odmorim mozak i kad dobro razmislim, kad vidim šta se još dešava, šta se dešava, ne znamo mi sve šta se dešavao. Znamo neke dijelove što nam vi ispričate. Kako je stanje, onda ćemo da razmislimo šta nam je najbolje raditi. To neću sama ja odlučivati. To će samo odlučiti moja majka i moja sestra i moj brat. Zbog čega si Aneli rekla da Janjuš tebe želi da se reši? Da li si to rekla u afektu ili zaista tako misliš? Pa u afektu, Darko. U afektu rećemo svašta jedno drugo. Ali vidiš, on kaže da on u svađama kaže ono što stvarno misli, a ti... Ja ne znam... Kažeš ono što misliš, ti kažeš u afektu. Ma nije, Darko, ne znam. Ja ne znam šta je s time. Da li on to želi o tome da priča tako duboko ili ne znam. Čuj, meni pitanje dolazi, zašto si rekla, zašto si ono za okretanje leđa? Vau, strašne stvari, okrenuo o meni, on leđa, ja njemu govorim okreni se. Pa to kod da smo djeca od 17 godina. I sad ja moram se pravda i on priča o tome kako sam ja njega molila da li ti znaš da to okretanje leđa preveličaš i negde okreneš u svoju korist kao da on tu završava s tobom, a čovek je objasnio, ako se već svađamo, napeta ti, napet ja, bolje da se okrenem i da legnem spavam, da se iskuliram, pa ćemo se probuditi za nekoliko sati i trezvenije ćemo na drugačiji način razgovarati o našem problemu. Dobro, to se, evo, sve ću ti reći, Darko, to okretanje leđa možda se desilo 3 puta. On meni zamjera isto neke tako banalne stvari. Evo, na primjer, kad ja kažem, nećemo imati odnos danas. On to, možda ne treba da imamo odnos baš tako često. On to shvati kao ne znam ti šta. I on meni napravi frku oko toga. Pa manje, ako ste ga već imali, znači ili ga imaš ili ga nemaš uopšte. Ali nema veze, ako nije potrebno imati možda svaki dan. Pa dobro, to je samo na vama, ali isto ti se hvata da li ga imala svaki dan ili svaki drugi, mislim. Pa isto, Darko, ali evo... peckamo se, tako radimo. I on meni kaže. I sad, šta treba? Sad ja kažem, kako si ti bezobrazan? I sutra će doći meni pitanje, zašto si rekla Janjušu da je bezobrazan? I on će sad objašnjavati, e, ona je meni rekla ja bezobrazan. Sva što rečemo ljudi, sva što kući ljudi govore jednim drugima najstrašnije stvari. Mi smo ovdje pod kamerama. Znači, ti moraš paziti na svaki mogući izražaj ovdje, šta pričaš. Da li zaista misliš... Prirodno je da ti izleti nekad nešto. Da li zaista misliš da te Janjuš degradira pred svima kao što si rekla i da te gazi ili si i to rekla u afektu? Ne, to nisam rekla u afektu. Evo baš neko njegovo... Evo da mi pojasni. Ajde, večeras i ne toliko. Ali on kad danas se digao... E, sad mi objasni, pa pričali smo o tome. Meni se ne poklapa ovdje nešto. Pa šta s tebi ima ne poklapa? Ti dobro znaš u kakvom profilu se radi čovjeka. Bio si na polju, vidio si, pričamo o tome i ti sad za stolom iskoristiš situaciju tu kako ćeš ti reći da se tebi ne poklapaju neke stvari i davati ovim ljudima povoda oni sumiju. Pa evo pitaj od slijede, Darko, aj pitaj nek ti pojasni od slijede šta joj se ne poklapa.
Kad me ovdje napala i mršikala. Aj, isto me je najstrašnije ovdje. Kaže da sam je ja gazio u srijedu. Gazio, jest. Da li ti stvarno misliš, zato kad pričamo o sredi, jedan od najvećih problema između vas ispao je kada se u priču uključila Maja da komentariše, ti si optužila Janjuša da daje legitimitet Maji da tebe vređa, jer sam Maja pričala oko stola. Darko, kako? Ne bi to, stvarno bi zaobišla tu temu. Pa kako sada zaobiđemo, mislim, nema zaobilaš. Pa dobro, evo kratko ću ti onda reći. Da, dala sam jer smo se dogovorili da nećemo imati sa njom nikakav kontakt. Čoveče, Boži, ovo vam mogu. Ali ti se svađala sa Majom i vređala ste se i čačkale uzajemno. Ali on je taj koji ne treba da sa njom preko stola. Ona je tada, e, Janjuše, eto, imaš pravo pravično čovjeka rogonj, ono, i on to sluša, s njome preko stola priča. Mjesto da ode po strani i sjedne. A šta je priča? To je Majin stav kog se ona drži. Ali ne treba on da sluša, on i treba da sjedne. Pa šta da zapuši uši? Ali ako smo se dogovorili, ja i onda nećemo razgovarati sa njom uopšte. Šta smo se dogovorili? Da smo se dogovorili da ne govoriš joj ništa. Jesmo. Da bi ja trebala ovdje šutati, slušati nečije uvrede vječito, a da ja nikad ništa ne progovorim. Šta? Pa i šta sam ja loša Maji rekao? Ko je tebe prvi uvredio uopšte taj dan? Ne želim uopšte dolaziti. Darko, zašto sam rekao Maji? Zašto laže, Darko? Darko, ja sam taj dan nju uvredila. Nisam ja rekla da ona mene prva. Ali bi me uvredila. Krenula je, vrijeđala, pravio čovjeka rogonju. Nisam to uvredila. Kakve to veze ima što drugi pričaju? Neću komentarisati, Darko. Kakve veze ima što drugi pričaju, bilo šta? Obećala sam opet, tako da neću. Šta si obećala? Nećemo komentarisati Maju. Ne, radi se o toj srijedi gdje ona, ja tačno znam, koja ona sad mene napala kako sam ja pričao sa Majom. Da li sam ja trebao? I pritom, izvini, ti si znala tada bocaš Janjuša, eto ti ona, pa idite vi zajedno, pa vidi onako... Jesam, jesam. I šista mira. Da, jesam. Pa ne mogu ja njoj sad dolaziti, evo sad će ispast. Ne mogu ja dolaziti njoj sad i opet ako me ne dira, ili ako ne dira i ako čuti da ja govorim da radi to. Jel to treba da radim? Ne, ako vas dira, kažeš dira, ako ne dira, ne dira. Da li treba? Da li ja treba? Ako ona uvrijedi nju, da joj kažem. Ja u nijednom momentu nisam rekla da on treba da se s njom svađa, nego da sjedne. Da ne komunicira sa njom. Što ti komuniciraš? Ja sam tad, ona je mene komentarisala tada. Poligome Milan.